Ja završio sam tu školu, završio sam fakultet. Ćuti, budala, vrema se da čuje neko pametan. Među budalama se ću kažu, bravo majstore, bravo majstore. Pametan čovjek će odmah da vidi da si diabolik. U, brate, ovo je išao 4 godine u debilanu, njega su odvalili tamo. To se fakultet. Brate, KST, Bonafides, diskoteke po Beogradu, splavovi, po njega su pokidali, brate, gde je njega, brate, beži od njega, razumeš, kod kuge, brate. Nemoš tapom da ga dodirneš, brate, ima da ti prenese neku polnu bolest, neku zarazu. Kad diploma je oznaka da si diabolik. Razumeš? Diploma je. Se glupiraš, brate. Slušaš te padavičare, šupljoglavce, koje nema ker za šta da ugrize. Diplava. Ima dođe jedan dan, brate, sve ove moje diplome da spalim. To ću da uraditi, vidjet ćeš. Jedan dan, brate, napravim video kolumnu, sve ispalim.